All rise. Me gusta este. Please be seated. Izvolite, sedite. The Kosovo Special Specijalizovana veća Kosovo otvaraju zasedanje. Good morning. Predsedavajuća, dobro jutro. Dobrodošli na prvu konferenciju za pripremu suđenja u ovom predmetu. Sada ću dati priliku fotografu da napravi nekoliko fotografija. Izvolite. Thank you. Hvala. Sada molim sudsku službenicu da najavi predmet. Sudska službenica, dobar dan, časni sud, ovo je predmet KSCBC 2020-04. Specijalizovani tužilac protiv Pjetra Šaje. Predsedavajuća, hvala. Pre nego što zamolim prisutne u sudnici da se predstave, podsjetit ću sve na nekoliko pravila koji se uvek moramo pridržavati. Pre nego što govorite, proverite da li ste aktivirali mikrofon i ugasite ga čim završite. Koristimo prevod sa albanskog i srpskog i na ove jezike, zato vas molimo da govorite polako i jasno. Pre nego što intervenišete, sačekajte 5 sekundi da biste dopustili prevodiocima da završe prevod prethodne rečenice. To je teško. Prosto vas molimo da sačekate da ne bismo imali preklapanje prilikom govora, što može zaista predstavljati problem. Takođe želim da podsjetim strane u postupku, zastupnike žrtava i predstavnika sekretarijata, da su određene informacije u ovom predmetu, predmet zaštitnih mera i nalog o poverljivosti, te poverljive informacije ne treba obelodaniti na javnom zasedanju, pa vas podsjećam da treba da mi skrenete pažnju ukoliko bilo koje vaše izjašnjenje obuhvata poverljive informacije, pa treba zatražiti da pređu na poluzatvoreno zasedanje. Također ljubazno molim stranu postupku, zastupnike, žrtava i sekretarijata da se predstave. Počinjemo od tužilaštva, izvolite, imate reč. Tužilac, dobro jutro, časni sude. Tužilaštvo danas predstavlja Aleks Vajting, zamenik specijalizovanog tužioca, Gaja Bergolo, tužilac, Eba Viler, tužilac, Daniel Mezeji, naš referent za predmet, Đulija Bjanki, pravna stažistkinja i ja, Filipo De Miničić, tužilac. Predsedavajuća, hvala. Zastupnici žrtava, izvolite, imate reč. Zastupnik žrtava nije uključio mikrofon. Predsedavajuća, molim vas, uključite mikrofon. Zastupnik žrtava, molim vas, izvinite. Ja sam Simon Loz i zastupnik sam žrtava u ovom predmetu. Sa mnom je moja ko-zastupnica Marija Radzovska. Predsedavajuća, hvala.
Odbrana ima reč, izvolite. Odbrana, hvala, časni sude. Predsedavajuća, molim vas samo da uključite mikrofon. Moramo se navići na to, pa će profunkcionisati. Odbrana, hvala. Ja sam Jean-Louis Gilizen iz advokatske komore iz Liježa. Ja sam onaj Belgijanac koji je frankofon i govornik francuskog, ali ću se potruditi da govorim engleski, kao što ponekad moram. Sa mnom je moj kobranilac, gospodin Awini, i naša pomoćnica Leto Kariulu. Naša referentkinja za predmet je gospođa Dženeta Petrevica i imamo i dvoje stažista sa Parijskog univerziteta u Francuskoj. Mislim da naš tim je kompletiran. Hvala najlepše. Predsedavajuća. I da kažemo za zapisnik da je vaš klijent, gospodin Šalja, takođe prisutan u sudnici. Odbrana, da, naravno, posljednje, ali ne i najmanje važno, gospodin Šalja je sa nama u sudnici. Predsedavajuća, u redu, hvala. Gospodine Šalja, podsjećam vas da su sva prava po zakonu i pravilniku, kako su vam pročitana od strane sudije za prethodni postupak tokom vašeg prvog pojavljivanja pred sudom, i dalje važe pred ovim sudskim panelom, uključujući vaše pravo na ćutanje. Sada ću se obratiti sekretarijatu, molim vas, izvolite. Predsednik sekretarijata, dobar dan, časni sude, dobar dan, dragi kolege, Jonas Nilsson iz Odeljenja sudske poslove, kao predsednik sekretarijata na današnjem zasedanju. Predsedavajuća, hvala. Reći ću za zapisnik da su moje kolege u panelu sudija Roland Dekes, sudija Gilbert Bitti i sudija Vladimir Mikula. Ja sam Mapi Feldfolja i ja sam predsedavajuća pretresnog panela 1. Sada ću izneti kratki tok postupka kao uvod u današnje zasedanje i uspostavljanje pravnog osnova. 28. januara 2022. godine tužilaštvo je podnelo svoj predpretresni podnesak. 29. jula 2022. godine tužilaštvo je izmenilo i dopunilo svoj spisak svedoka, što je još jednom učinilo 10. oktobra ove godine i podnelo je spisak dokaznih predloga. 5. septembra 2022. odbrana je podnela svoj predpretresni podnesak i podnela nam provizorni spisak svedoka. Vidim da klimate glavom. Također smo izdali nekoliko odluka kojima je prihvaćeno ukupno 8 žrtava koje će učestvovati u ovom postupku. Njih ćemo nazivati nazivima žrtve 01/04 do 08/04. 15. septembra ove godine predsednica specijalizovanih veća je dodelila ovaj predmet pretresnom panelu 1, pošto je sudija za prethodni podnesak poslao, odnosno podneo spise predmeta sudskom panelu. To je bilo 15. septembra. 30. septembra izdali smo nalog o rasporedu za današnju konferenciju za pripremu suđenja, koja će biti održana danas, sutra, u četvrtak i u petak, uključujući zatvorenu sednicu ex parte u istoj odluci. Zatražili smo od strana u postupku zastupnika žrtava i sekretarijata da podnesu pismena izjašnjenja u vezi sa nizom pitanja, kako bismo prikupili sve relevantne informacije i planirali sledeće korake koji će dovesti do početka suđenja. Dobili smo vaše izjašnjenja 10. oktobra, kao što smo i tražili. Odbrani smo dopustili da 13. oktobra smo odobrili održavanje ex parte zasedanja. To je dokument CRSPD 4.2 u 4.11. E-mail poruka od pretresnog panela 1 u vezi sa zahtevom odbrane za ex parte zasedanje. To pominjem da bi sve bilo u zapisniku, a da se ne zagubi negde u sistemu. Sada ću vas podsjetiti na svrhu današnjeg zasedanja. Danas i narednih dana imat ćemo pretres koji se u pravilniku i zakonu naziva konferencijom za pripremu suđenja. To su ročišta na kojima
pretresno veće razmatra i prikuplja sve informacije koje su potrebne za početak suđenja. To ćemo obaviti zajedno sa tužilaštvom, odbranom, zastupnicima žrtava i sekretarijatom. Prema tome, danas nećemo raspravljati o nevinosti ili krivici optuženog, niti ćemo razmatrati bilo kakve dokaze. Kad je reč o rasporedu za rad tokom narednih dana, panel napominje da je došlo do promene kad je reč o zasedanju sutra popodne. Panel neće zasedati sutra popodne u sesiji od 3:30 do 4:00. Kao što je najavljeno u nalogu o rasporedu, u vezi sa konferencijom za pripremu suđenja, održat ćemo zatvorenu ex parte sednicu sa tužilaštvom, sekretarijatom i odeljenjem za zaštitu i podršku žrtava, a osim toga imat ćemo i zatvorenu sednicu ex parte sa odbranom. Plan rada za danas je sledeći. Prvo ćemo proći kroz pitanje spiskova navedena u odluci. Imat ćete priliku da iznesete dodatne komentare i imat ćemo nekih pitanja za vas u vezi sa nekoliko tema. Također ćete imati priliku da iznesete sve što smatrate da je neophodno i na kraju ćemo izdati više usmenih naloga i obavestiti vas o nekim od odluka koje panel namerava da donese u predstojećem periodu. Dobro, pre nego što započnemo raspravu, ljubazno ću vas moliti da se pridržavate plana rada koji smo izneli u odluci i da se koliko je moguće uzdržite od ponavljanja nečega što ste nam već izneli ili podneli u pismenoj formi. Da vidimo, prva tačka dnevnog reda su istrage i obelodanjivanje dokaza. Zatražili smo od tužilaštva da nas obavesti o sledećim pitanjima. Prvo, da nam potvrde da li su istrage i obelodanjivanje inkriminišućih dokaza u ovom predmetu okončani. Tražili smo takođe da dobijemo obaveštenje o tome da li tužilaštvo namerava da obelodani dodatne oslobađajuće dokaze po pravilu 103 ili druge materijale ili dokaze po pravilu 102.3 pravilnika. I pitanja koje su povezana s time takođe su im postavljena. Pre nego što dam reč tužilaštvu, da još nešto iznesete, ako imate šta, gospodine tužioče, zamolit ću da pređemo na poluzatvorenu sednicu, jer treba da govorimo o nečemu što je redigovani deo vašeg podneska. Zato molim sudsku službenicu da nas prebaci na poluzatvoreno zasedanje.
Sudska službenica, časni sud, ponovo smo na javnom zasedanju. Predsedavajuća, hvala. Tužilac. Časni sude, koliko sam ja razumeo, dokumenti koji se pominju u 12. stavu našeg izjašnjenja su obelodanjeni prošlog petka. Mislim da bih mogao da vam navedem i broj tog paketa dokumenata namenjenih za obelodanjivanje. A reč je o paketu broj 87. Predsedavajuća, hvala. Hvala na tome, na toj informaciji. Možete li da nam još objasnite zašto je to obelodanjeno tek sada, a ne u nekom ranijem trenutku? Mislim da je to legitimno pitanje koje bi mogla da vam postavi odbrana. Tužilac, da, časni sude. Pa mi smo na kraju pretresne faze i kako se krećemo ka fazi suđenja, odlučili smo da razmotrimo ceo postupak obelodanjivanja i da vidimo imali nekih dokumenta koje smo nedavno pribavili i da bismo potvrdili da smo zaista obelodanili sve dokumente. Tako da smo se u potpunosti pridržavali svojih obaveza. Imamo jedan ograničen broj dokumenta koje smo mogli da obelodanimo tek nedavno, na primjer, dodatni svedoci na našem spisku svedoka, to je obelodanjen 29. jula. I to je najveći deo dokumenata, po pravilu 103 koje smo obelodanili. Nedavno smo bili u komunikaciji s nekim svedocima i postoje jedan mali broj dokumenata koje smo imali ranije, ali oni nisu bili obuhvaćeni u prethodnim paketima namenjenim za obelodanjivanje. Neke od informacija iz tih dokumenata, čak najveći deo, u stvari duplira informacije, odnosno sadrži istovremeno informacije iz drugih dokumenata koji su već poznati odbrani. Naprimjer, informacije koje nam neki svedok preneo tokom telefonskog razgovora ili dodatne beleške o tim razgovorima, pa smo radi kompletnosti obelodanili i te dokumente, ali da sumiramo i rezimiramo, časni sude, to je jedna mešavina dokumenata koji su po pravilima postali prihvatljivi za obelodanjivanje tek nedavno i neki drugi dokumenti koje smo pronašli tek sada, a nismo bili svesni njihovog postojanja prilikom prethodnih obelodanjivanja. Predsedavajuća, u redu, hvala. Rekli ste da se neki od tih dokumenata odnose na neke od svedoka, ako se ne varam. Tužilac, da, časni sude, tako je. Ako želite, mogu i da vam navedem po dokumentima šta se na koga odnosi i da to bude ažurirana informacija u odnosu na informacije koje smo vam dali pismeno. Predsedavajuća, vidim da pominjete dodatni spisak svedoka od 29. jula, ne bih da insistiram previše, ali to je bilo krajem jula, a sada je sredina oktobra. Pa se pitamo, odnosno panel se pitao, ako se uzme u obzir da je prošlo već 2,5 meseca, zašto je to obelodanjeno tek sada, ali vi kažete da ste sve pregledali, revidirali i da je prošlo određeno vreme pre nego što ste to obelodanili. Tužac, svesni smo vaše zabrinutosti, časni sude, hvala što ste nam na to ukazali. Predsedavajuća, da li želite još nešto da dodate kad je reč o materijalima po pravilu 102.3? Tužilac, ne, po pravilu 102.3, ne. Možemo da vam navedemo neke brojke, ukoliko želite. Predsedavajuća, dobro. Mi smo videli da ste utvrdili da postoji 108 dokumenata koje bi možda trebalo da obelodanite. Zatražili ste da ih uključite u ažurirano obaveštenje po odgovarajućem pravilu, to je u stavu 15. Ono što bismo želeli još od vas da čujemo, a vidim da i vi nameravate da dodate nešto, šta ćete to konkretno dodati i posebno, da li su potrebne neke zaštitne mere za neke od ovih dokumenta pre nego što budu obelodanjeni. A posle toga ću dati reči odbrani
imam nameru da im da mogućnost da iznesu svoje reakcije na materijale po pravilu 103, a i 102.3, pa ćete posle i vi moći da iznesete šta imate o tome. Tužilac, pa mi smo smanjili broj dokumenata koje smo najavili u pisanim izjašnjenjima na 85 dokumenata. Time što smo izostavili dokumente koji su duplikati, pa smo se tako proverili, bilo je dokumenta koji su već ranije bili obelodanjeni i brojka je svedena na 85. Nemamo zahteva za zaštitne mere kad je reč o ovim dokumentima ukoliko odbrana bude tražila da ih obelodanimo. To su također dokumenti koje smo pronašli prilikom poslednje pretrage i sada smatramo da smo to okončali, predsedavajući. U redu, hvala. Sada ću dati reč o odbrani ukoliko želite da odgovorite na ovo. Branilac Žilisen, hvala, najlepše, časni sude. Moram priznati da sam malo se nelagodno osjećam zbog stava tužioca. I to je svakako tako. A plašim se da je to samo deo jedne celine. Čini mi se da sa tim promenama namerom da se neki svedoci povuku, a posebno u ovom trenutku namerom da se dodaju neki dokumenti, koji naravno nisu novi. Kad bi to bili novi dokumenti, mi bismo bili spremni da o tome razgovaramo, da izrazimo naše gledište, pa i zabrinutost, ali to nije novi dokument. I zbog toga ja imam snažno osjećanje, osjećam i izvesnu gorčinu zbog kontinuiranog obelodanjivanja, kao da predpretresna faza postupka nije već završena. Jer mi se zaista suočavamo sa velikim poteškoćama zbog toga. Sada je vreme za specijalizovanog tužioca da shvati da smo mi sada zaista ušli u pravu fazu suđenja, a nismo više u pretresnoj fazi i stoga smatram da bi moglo biti nepravično da nas primoraju da hodamo kao po živom blatu. Jer mi započinjemo istragu na osnovu dokumenta koje smo dobili, a znate i sami kakva je teškoća kada dobijete neke dokumente. U ovoj fazi postupka mi to treba da dobijemo prvo, zatim da to pročitamo, analiziramo, pa nam je potrebno određeno vreme da to prevedemo, da bismo mogli to da analiziramo zajedno sa gospodinom Šaljom i onda, naravno, da nastojimo da donesemo najbolju odluku o tome šta smatramo da je najbolja reakcija na to, bilo da smo u pravu ili ne. Ako imamo određeno vreme na raspolaganju, onda nema problema. Ali u prošlosti smo zaista imali velikih problema. Moram da podsjetim sve prisutne da je skoro 500 dokumenata bilo zagubljeno i da su dostavljeni odbrani vrlo kasno. I imali smo velikih problema sa načinom na koji su nam neki od tih dokumenta prikazani. Izgubili smo mnogo vremena, svi mi, a i sudija za prethodni postupak također. I bojim se da je ovo sada samo nastavak te situacije, ako sam sve dobro razumeo. Ponekad nije bilo nikakvih problema, ponekad smo, međutim, morali da odlazimo na teren, da bismo na osnovu novih informacija koje smo dobili obavili određene istrage.
neke od dokumenta moramo ponovo proučiti u svetlu ovih navodno novih dokumenta koje dobijamo. I zaista uz dužno poštovanje tvrdim da se u jednom trenutku mora povući, odnosno podvući crta, jer smatram da smo sada u situaciji koja je nova u proceduralnom smislu reči. Moramo da razmotrimo rokove o kojima je bilo reči. Rok je prošao. I mi smo u takvoj situaciji da moramo reći, pa što je dosta, dosta je. Šta je jedno suđenje? To ne može biti nekakva klopka ili nekakva zaseda. Ne tvrdim da je to želja tužilaštva. Naravno da ne. Ali želim da budem vrlo jasan. Moglo bi da izgleda tako, čak i bez njihove namere, rekao sam vam, da imamo ponekada utisak kao da se krećemo po nekakvom živom blatu i da tračimo veoma mnogo energije, mnogo sredstava na iščitavanje dokumenata, na istrage koje moramo da započinjemo iz početka. I zato budimo oprezni, ako smem tako da kažem, jer ukoliko imamo utisak da se krećemo po živom blatu, možemo da se u njemu i udavimo, kao u nekoj močvari. To su teškoće s kojima se suočavamo. A tužilaštvo je motor ili zamajac procedure. Tužilac je taj ko odlučuje da podigne optužnicu, da traži potvrđivanje optužnice, traži hapšenje gospodina Šalje, koji je sad već 18 meseci u pritvoru, a onda svega nekoliko dana pre današnje konferencije dobijamo neke dokumente koji nisu novi. I mislim da ne moram dalje da nastavim o tome da govorim i da savršeno dobro razumete zašto osjećam nelagodnost. I zaista ću samo naglasiti kao zaključak da se bojim da je to samo deo problema, samo deo celine koja obuhvata zaista krupne probleme sa kojima se suočavamo u stvarnosti. Dakle, postoji ta mogućnost da se dokazi zaokruže i postoji onda i mogućnost da tužilaštvo promeni mišljenje, da se promeni realnost ovog predmeta. I mislim da ništa ne moramo tome da dodamo. Mi smo podneli naš predpretresni podnesak i bili smo toga svesni. Imamo, s druge strane, veoma kvalitetni profesionalni odnos i odlučili smo da budemo sasvim jasni i da jasno iznesemo što je stav odbrane u ovoj fazi. I imamo određeno osjećanje, možda i negativno osjećanje, da u stavu tužilaštva nešto nije kako treba, da promene tačku gledišta, svoj pristup, strategiju, možda čak i ceo predmet, odnosno svoju argumentaciju. U vezi time ću možda kasnije još nešto moći da vam dodam, a inače mislim da bi gospodin Auini želeo da nešto kaže. Gospodine Auini, gospodine Žilisnik, dobro jutro, časni sude. Jedan konkretan primjer kad je reč o obelodanjivanju prema pravilu 103, želim da podsetim sve da je sudija za prethodni postupak rekao da 27. maja moraju da budu ispunjene sve obaveze obelodanjivanja, a nakon toga dobili smo nekoliko obaveštenja o dodatnom oslobađajućem materijalu koji je obelodanjen. I jedan primer toga kako
se to obelodanjivanje odražava na nas kad je reč o stavu 12, a neću pominjati pseudonim svedoka budući da smo na javnoj sednici. Konkretno kad je reč o tom obelodanjivanju pod brojem 87, tužilac je rekao da su informacije poznate odbrani. Međutim, to nije u potpunosti tako. I imamo par primjera gdje smo mi dobili obelodanjeni materijal prošlog petka, a tražili smo informacije za koje smo poslali prepisku tužilaštvu u kojoj tražimo da nam omoguće da dobijemo određene dodatne informacije u pogledu svedoka koji je dodat i da sprovedemo istrage. A dobili smo negativne odgovore, a onda smo prošlog petka dobili te informacije kao oslobađajući materijal. Dakle, sve vreme i resurse koje smo uložili kako bismo dobili mi sami tu informaciju, a da budem iskren, časni sude, mi smo pripremali podneske u vezi sa tim informacijama kako bismo dobili te dodatne podatke. To je odličan primer na koji dokumenti koji su obelodanjeni 29. jula ili neposredno nakon toga prema pravilu 103 bi omogućili da su obelodanjeni tada, bi omogućili odbrani da uštedi značajne resurse i da uštedimo i vreme. Isti primer je u vezi sa obaveštenjem prema pravilu 102.3. Dakle, tu imamo više obaveštenja. Da li je zaista sada trenutak da se vrši to konačan, da se vrši taj konačan pregled, budući da je rok istekao, a i tužilaštvo nam je reklo da su već sve to obavili, a danas nam kažu da imamo još 108 dokumenata koje ćemo uskoro dobiti i koje moramo da analiziramo. Dakle, to je primjer na koji način kasno obelodanjivanje utiče na naš rad. Hvala, časni sude. Predsedavajući sudija, zahvaljujem gospodine branioče. Gospodine tužioče, daću vam sada reč da odreagujete na ono što je izneto. Tužilac, hvala, časni sude. Teza tužilaštva se nije promenila. Mi smo odlučili da odustanemo od par svedoka, što je potpuno i normalno da se više usredsredimo kada počne suđenje. To je ekonomičan pristup. Kad je reč o novim dokumentima koje smo dodali, mislim da kolega govori o zahtevu da se izmeni naš spisak prema pravilu 102.1b. To su ti jedini dokumenti koje dodajemo u naše predloge. A pored toga tražili smo još 4 dokumenta. Jedan je već poznat odbrani, budući da je obelodanjen. Mi smo objasnili zašto mi zapravo tražimo da oni budu obelodanjeni po pravilu 102.1b. Dva dokumenta se tiču svedoka koji je dodat u julu. I tužilaštvo je već objasnilo da verovatno neće koristiti te dokumente tokom suđenja, ali radi potpunosti i pravičnosti želi smo da ih obelodanimo. I još jedan dokument je izveštaj koji potkrepljuje informacije koje su već poznate odbrani i imamo i jednu tabelu sa fotografijama za potrebe identifikacije i tu svedok navodi ko su lica koje se tu vide, a koja su bila, koja su ga zlostavljala i otela. Tako da je broj dokumenata koji je dodat ograničen. Kad je reč o pravilu 102.3, naravno to nisu dokumenti koje tužilac namerava da koristi tokom suđenja. Mi smo njima obavestili odbranu zato što smo u obavezi da to učinimo. Ti dokumenti jesu relevantni, ali nisu nužno neophodni za pripremu odbrane.
I na kraju, kad je reč o pravilu 102, odnosno 103, ja ne znam o kojim dokumentima branilac govori, budući da nije izmereo opreza, hteo da pomene svedoka, ali dokumenti koje smo obelodanili, pored onog svedoka koji je dodat u julu, da, potrebno je određeno vreme da se pregledaju naše arhive kako bismo mogli da lociramo dokumente i imali smo i sudsku pauzu, tada je bilo manje članova našeg osoblja na raspolaganju, ali čim smo došli do tih dokumenta, mi smo ih obradili i obelodanili. Mislim da je to sve što sam želao da kažem kao odgovor na reči odbrane predstavići sudija. Hvala, gospodine tužioče. Gospodine branioče, nastavit ćemo sada dalje. Dakle, da podelimo. Imamo zahtev da se dopuni spisak dokaza, o tome bih kasnije govorila. I da bude savršeno jasno, vi niste o tome govorili sada, zar ne, gospodina Uini, nečasni sude? Mi smo govorili o obelodanjivanju dokumenata koje je bilo u petak, to je obelodanjivanje 87. Daću vam erone predsedavće sudje. Ne, nismo o tome govorili jer sam imala utisak da je tužilac za to pitao. Dakle, što se mene tiče, važno je da sada kažemo da se protivite tome da tužilaštvo doda tih 85 dokumenata, zar ne? Na obaveštenje prema pravilu 102.3, čak i ako ti dokumenti jesu relevantni za odbranu. Da li je to vaš stav, gospodina Uini? Ne, nije. Jer ono što je relevantno za nas, mi moramo to da pogledamo. I naš stav je da je sada suviše kasno da se da ponovo vršimo analizu šta je relevantno ili ne. Tako da se nama nanosi šteta zbog kasnog obelodanjivanja. Dakle, nakon 18 meseci mi dobijamo još jedno obaveštenje, a taj pregled materijala je morao biti izvršen pre 27. maja. Mi ne kažemo da ne treba da dobijemo to obaveštenje, zato što to jeste relevantno za nas, ali kažemo da je trebalo da to obaveštenje dobijemo ranije, pre nego što je spis predmeta prosleđen pretresnom panelu, kako bismo znali šta su dokazi koji se izvode i kako bismo znali šta je od prioriteta za odbranu. A pod dva, oslobađajući materijal za koji smo tražili određene informacije, a informacije koje nam je tužilac dao nisu u potpunosti tačne, odnosno da su to informacije koje su poznate odbrani. Zapravo, upravo suprotno, tu ima informacija koje smo tražili od tužilaštva, a tužilac je rekao da nema te informacije, ne može da nam ih da, a onda smo ih dobili sad prošlog petka. Hvala. Predsedavajući sudija, dobro. Mogu vam ponovo dati reč, želim da sve ostane jasno. Nama još uvek nije jasno da li ćemo doneti o tome usmeni nalog ili ćemo izdati pismenu odluku, ali gospodine tužioče, daje vam reč da pružite repliku na reči odbrane i onda ću dati ponovo reč odbrani. Tužilac, vrlo kratko, hvala. Kad je reč o šteti koja je naneta, ne slažemo se da je naneta šteta ukoliko odbrana nakon što je izvršen pregled tog materijala, ukoliko nam se dopusti, ukoliko možemo da ponesemo ažuriranu spisku relevantnosti, ukoliko odbrana smatra da im je naneta šteta zbog nekih dokumenta, onda mogu o tome da ponesu podnesak i mi ćemo odgovoriti. Mislim da je sada preuranjeno da govorimo o nanetoj šteti odbrani i odbijamo njihovu tvrdnju s tim u vezi. Takođe, kad je reč o obelodanjivanju prema pravilu 103,
nije mi jasna priroda informacija o kojima gospodin Branilac govori. Mi smo rekli da informacije koje smo im dostavili, to su informacije koje su obelodanjene, su prevashodno odbrani bile već poznate, dakle u najvećoj meri već bile poznate odbrani. I nisam siguran da li govorimo o istom svedoku. Teško je govoriti ovako abstraktno o tom slučaju. Predsedavajući sudija, preći ćemo na poluzatvorenu sednicu, želim da se ovo razjasni. Jer ukoliko moramo da izdamo usmeni nalog ili pismenu odluku, moram znati kakva je situacija. Molim da pređemo na poluzatvorenu sednicu.
Sudski službenik danas smo na javnoj sednici, predsedavajući sudija, zahvaljujem. Imate reč, gospodine Branioče, odbrana. Puno hvala, časni sude. Kad je reč o tom obaveštenju, za nas je to teška situacija. Postoje pravila i im postoje kašnjenja. I mi savršeno dobro znamo da tužilac nema puno vremena. Da mu je isteklo vreme zapravo isprka prevodica za oba obaveštenje, to je jasno. Ali mi tražimo da nam garantujete da imamo delotvornu odbranu. To je uvek ista stvar kada govorimo o pravu odbrane. Ovde se zaista pokreće pitanje delotvornosti po našem mišljenju i kako se koristi naše pravo. Istinska šteta je sledeća. Mi nemamo vremena da se sada bavimo nekim dokumentima. Sada je suviše kasno. Mi tražimo da nam se garantuje primat primene zakona. To je suština. Kolega kaže da je sada preuranjeno da se govori o nanetoj šteti. U ovom predmetu se vodi istraga već tolike godine i tužilac je podigao optužnicu pre 18 meseci. I zbog toga smo imali prethodni postupak i sada je dosta, počinje suđenje i moramo znati tačno koji su dokazi, a ne mogu se dodavati dokumenti, predstavići sudija. Prekinuću vas, gospodine Branioče, shvatila sam šta želite da kažete. Ako imate neki novi argument, daću vam reč. Odbrana, mislim da ste razumeli šta sam hteo da kažem. Samo sam želeo da istaknem svoj argument. Puno hvala. Predsedavajući sudija nije uključio mikrofon. Pređimo na sljedeću tačku, a ostavit ćemo nerešeno ovo pitanje. Čekamo da nam tužilaštvo dostavi dodatne informacije. Sada prelazimo na odbranu. Mi smo tražili da se izjasnite, gospodine Branioče, u pogledu daljih istraga. Konstatujemo da istrage nisu završene i da su još uvek u toku i da ćete morati da ih još vodite. I pitali smo vas da li očekujete da će se obelodaniti dodatni dokazi. Interesuje me da li ima nekih dodatnih opaski. Naravno, mi ćemo delimično o ovome govoriti tokom ex parte pretresa, ukoliko budete želeli, ali šta god da možete da kažete na javnoj sednici, znajte da bismo mi radije da to bude na javnoj, ali uz sva ograničenja koja su nužno neophodna zbog vaše istrage. Gospodine Branioče, imate reč. A ja ću se vratiti na neke konkretne delove vaše pripreme u nekoliko trenutaka danas. Odbrana, naravno, gospođa predsedavajuća i časni sude, ja moram da budem oprezan u vezi sa ovako nečim i to je sigurno ja javno. Mogu samo da kažem, a i želim da to kažem javno, da nam je vrlo teško da vam damo pouzdane informacije o tome u trenutku kada tužilaštvo još uvijek nije završilo svoje obelodanjivanje. Dakle, mislim da su to sve informacije koje mogu da vam kažem javno. Hvala, predsjedavajuća. A da li možete da nam saopštite još neke informacije na poluzatvorenoj sednici? Ukoliko smo svi mi ovde i dalje prisutni.
Dobro, jer ako je tako, naravno, rezervisat ćemo ex parte zasedanje za teme koje treba da raspravite zaista samo sa raspravnim panelom, a ukoliko je bolje da pređemo na poluzatvorenu sednicu, odbrana, mislim da je tako bolje, predsedavajući, onda ćemo tako postupiti. Molim sudsku službenicu da nas prebaci na poluzatvoreno zasedanje.
ali, gospodine branioče, sudska službenica, časni sude, ponovo smo na javnom zasedanju, predsedoveće, u redu. Uopštenije govoreći, držimo se dnevnog reda, mislim da je to važno u ovom trenutku. Sljedeća stavka. Zatražili smo da nam kažete šta mislite o okvirima za postupanje sa poverljivim informacijama i kontaktima sa svedocima. Šta odbrana ima da kaže o tome? Odbrana. Izvinjavam se, ali čini nam se da tužilaštvo ništa nije reklo o tački dnevnog reda koja se odnosi na njihove istrage. A mislim da je važno za zapisnik da oni pomenu u kojoj se fazi oni nalaze kad je reč o njihovim istragama i imaju li nekih informacija o tome, predsedavajuća. Ali mi smo zatražili izjašnjenja od obe strane u postupku, kao i od zastupnika žrtva i sekretarijata u vezi sa nekim konkretnim pitanjima. I panel sada raspravlja o temama za koje smatramo su nam važne kako bi smo išli dalje u ovom predmetu. I mislim da u stavu 3 podneska 303 tužilaštvo navodi da smatra svoje istrage završenim. Istrage će biti ograničene na razjašnjenje činjenica koje su već obelodanjene odbrani. I onda prelazimo na dve konkretne tačke koje se tiču pravila 103 i pravila 102.3. Po mišljenju panela nije bilo potrebe da se postavi pitanje tužilaštvu da li ima dodatnih istraga, zato što su oni crno na belo napisali da ne vode dodatne istrage. Ali mogu da, ako odbrana želi, mogu da ponovim to pitanje, ali to je stav koji nam je iznalo tužilaštvo. Gospodine tužioče, da li biste želi nešto da kažete tužilac? To je tačno, časni sude, mi nismo iznosili izjašnjenja zato što smo shvatili da panelu nisu potrebna dodati izjašnjenja o tome. U stavu 2 i 3 našeg podneska, kao što ste naveli, mi smo izneli da smo završili sa istragom i uz tu rezervu ogradu da ocenjujemo, kao što ste i vi rekli, da li postoji potreba za neke ograničene, konačne, istražne radnje, kako bi se samo neke stvari dodatno pojasnile, ali to je sve to. To je sve. Predsedavajući sudija, dobro. Tužilac, to je u našem pismenom izjašnjenju. Predsedavajući sudija, dobro, to sam i videla, ali šta možemo očekivati, da li treba da očekujemo nešto s vaše strane? Tužilac. Predsedavajući sudija, pitanje je otvoreno. Ako kažete završavanje istraga, tužilac, shodno mandatu naše službe i na osnovu člana 35 zakona o specijalizovanim većima, tužilaštvo i dalje ima obavezu da vodi istragu i mi, ukoliko želimo da predočimo dodatne nove dokaze po početku suđenja, postoje odgovarajući pravni okvir kako da se to uradi. Kad je reč o konkretnim primerima toga o čemu ćemo možda voditi istragu, da li bismo na kratko mogli da pređemo na poluzatvorenu sednicu, budući da govorimo o prirodi tih istraga, predsedavajući sudija? Da, molim poluzatvorenu sednicu. Sudski službenik.
Sada smo na javnoj sednici časni sud, predsjedavajući sudija. Zahvaljujem sudskom službeniku. Tačka F. Bila sam na pola svoje rečenice. Dakle, tražili smo izjašnjenje u pogledu tog okvira kako će se postupati sa poverljivim informacijama tokom istraga i kontakta sa svedocima. A taj okvir postoji u jednom drugom predmetu koji vam je na raspolaganju i vidimo da postoji neslaganje između strana u pogledu toga. Tužilaštvo bi volao da se primenjuje takav okvir, a odbrana smatra da u ovoj fazi postupka to nije neophodno. I tužilaštvo smatra da okvir koji je već usvojen bi trebalo da se mutatis mutandis primeni i u ovom predmetu, kad je reč o svedocima, a isto važi i za svedoke na koje se odnosi zahtev tužilaštva F261, a odbrana smatra da nije neophodno usvojiti taj okvir i iznosi da postoji inter partes dogovor u pogledu ovog pitanja. A zastupnik žrtava je također naveo da u potpunosti podržava primjenu ovakvog okvira. Panel interesuje da li bismo mogli da dobijemo, ukoliko postoji u pismenom obliku, taj inter partes sporazum u pogledu stupanja u kontakt sa svedocima tužilaštva, kao i licima sa kojima je tužilaštvo ranije obavilo informativni razgovor. Gospodin Awini, ne postoji takav pismeni sporazum, to je dogovor, usmeni dogovor između nas. Mi smo na početku predmeta suđenja pitali kako možemo da stupimo u kontakt sa svedocima tužilaštva ili ljudima s kojima tužilaštvo obavilo razgovor i tužilaštvo je reklo da se njima najpre obratimo ukoliko želimo da razgovaramo sa tim svedocima. Tužilaštvo me može ispraviti ako grešim i mi smo to uradili u vezi sa jednim konkretnim svedokom. Nije bilo nikakvih poteškoća. Tužilac nam je dao njegove kontakt podatke i obavili smo taj razgovor. Dakle, ovdje se više pokreće pitanje lokacija koje želimo da posetimo. Hvala vam što imate razumevanja za to. A kad je reč o jednoj osobi koja nije na spisku svedoka, mi smo dobili kontakt podatke o tom licu od tužioca i pitali smo da li svedok želi da stupi u kontakt sa odbranom, a on je to odbio. I nismo imali nikakvog dalje kontakta sa tim licem. Kad je reč o broju svedoka i namerama odbrane u pogledu svedoka koji su uvek živi i na raspolaganju i s kojima bi odbrana mogla da stupi u kontakt, mi postupamo na principu od slučaja do slučaja i, dakle, tužilaštvo je uvek obavešteno o tim licima s kojima stupamo u kontakt i to dobro funkcioniše, tako da smatramo da nema potrebe da se nameće postupku tako težak okvir, ali smo spremni da razgovaramo sa vama. Ako smatrate da bismo mogli da imamo nešto što je više prilagođeno ovom predmetu, možemo o tome da porazgovaramo, a možemo se i pridržavati prakse koja se po mom mišljenju do sada odvijala bez poteškoća i da vidimo kako se ona dalje odvija. Namera odbrane je da nemamo dodatne razgovore, osim u nekim izuzetnim okolnostima i mogli bismo o tome da obavestimo panel. Dakle, možemo da postupamo po principu od slučaja do slučaja, ali ukoliko želite da imamo neki striktniji protokol, mi možemo o tome da govorimo, da iznesemo neki zajednički predlog ili da čujete stavove svih strana o tome kako da se primenjuje taj način rada predstavljajući sudija. Hvala. Da li tužilac želi nešto da kaže? Tužilac
Da, mi imamo taj usmeni sporazum sa odbranom da mogu da stupe u kontakt sa svedocima koji nisu zaštićeni svedoci ili žrtve u ovom predmetu. I mi zaista jesmo omogućili kontakte odbrane sa tim licima tokom istražne faze. No, kako sada dolazimo u fazu suđenja i kako se obelodanjuju dodatne informacije, postoji opasnost uticanja na svedoke koja je sve veća i veća. Naprimjer, kad je reč o tome kako se bude bližio trenutak kada oni treba da svedoče. I smatramo da ono što je usvojeno u drugom predmetu predstavlja prihvatljivi okvir za stupanje u kontakt sa svedocima. Dakle, mi jesmo imali sporazum sa odbranom, kao što je rečeno, ali sada smatramo da bi trebalo da usvojimo okvir koji je primenjen u predmetu 06. Predsedavajući sudija, hvala. Zastupniče žrtava, zastupnik žrtava, hvala. Neću ponavljati ono što sam naveo u svom podnesku kad je reč o tome da se zalažemo za taj okvir, ali treba da kažem da je odbrana tađa, što odbrana kaže da taj džentlemenski dogovor je sasvim u redu kada se strane međusobno obaveštavaju o tome da namjeravaju da stupe u kontakt sa svedocima, ali okvir ide mnogo dalje. Okvir znači da mora da se snimi razgovor koji se odvija i u ovom primjeru, dakle, razgovor između branioca i svedoka. I iz razloga koji su dobro objašnjeni u predmetu 06, mi smatramo da je važno da imamo takve garancije i neformalni postupak može funkcionisati kada se radi, na primjer, o svedocima, žrtvama koje imaju dvostruki status i koje imaju komplikovanu istoriju, da tako kažem, ali mi smatramo da u ovom predmetu treba da se usvoji okvir kao što je to urađeno u predmetu 06. I želi bismo da imamo makar tu zaštitu kad je reč o svedocima koji imaju dvostruki status. Hvala, predsedavajući sudija. Zahvaljujem. Gospodine Braniče, već sam vam dala reč. Ono sam htjela, jer sam imala konkretno pitanje za vas, ali da li želite nešto da dodate odbrana? Hvala. Želim samo da kažem nešto u vezi sa informativnim razgovorima sa svedocima. Dakle, razgovoru ili uzimanju izjave. Mi ne nameravamo da uzimamo takve izjave, naročito kada je reč o svedocima koji imaju dvostruki status, odnosno žrtvama koji imaju dvostruki status, i možda bi trebalo da pređemo na poluzatvorenu sednicu da vam dam dodatne informacije. Predsedavajući sudija, molim poluzatvorenu sednicu, sudski službenik.
Sudski službenik, sad smo na javnoj sednici. Predsedavajući sudija, zahvaljuje. Sada ćemo imati pauzu od pola sata. Molim vas da se vratite u 5 do 11 i onda ćemo preći na sledeću temu, a to je poseta lokaciji gde su navodno izvršena krivična dela. Hvala. Pretres se prekida, ustanite, molim.
All rise. Ustanite, molim. Please be seated. Izvolite, sedite. Predsedavajući, sudija. Pozdravljam vas. Nastavit ćemo do 12.30. To je program rada za danas. I onda ćemo nastaviti sa radom sutra ujutru u 9.30. Sljedeća tačka dnevnog reda. Poseta lokacijama na osnovu pravila 74 pravilnika. Tužilaštvo, zastupnik žrtava i odbrana su iznele svoje opaske. Stranu postupku i zastupnik žrtava svi smatraju da bi poseta toj lokaciji mogla biti od pomoći panelu. Tužilaštvo se poziva na druge dokaze koji bi također obavestile panel o lokaciji i izgledu tog mesta, a odbrana pak traži da se ta poseta organizuje. Odbrana predlaže više lokacija koje bi trebalo posetiti, a zastupnik žrtava smatra da bi poseta toj lokaciji izvršeno krivično delo mogla biti od velike pomoći panelu, ali potrebno je uzeti istovremeno u obzir i pitanje bezbednosti i koliko bi to predstavljalo izdatak. Daću reč svima u sudnici. Najprije tužilaštvo, da li imate neke dodatne opaske koje biste želi da iznesete sada? Vidim da klimate glavom. Izvolite, tužilaštvo. Kao što smo naveli u svom podnesku, mi smatramo da bi poseta lokaciji bila od koristi panelu. Tužilaštvo smatra da je najbolji trenutak za takvu posetu na kraju izvođenja dokaza tužilaštva, zastupnika žrtava i odbrane. I to je zato što u tom trenutku panel će biti u dobroj prilici da ima poimanje svih dokaza koji su predočeni i da bi mogao da zaista shvati sve što je bitno u pogledu te lokacije. Međutim, vremeno imamo na umu koje su sve pitanja koje se pokreću u vezi sa takvom posetom, a to su pitanja bezbednosti, troška i logistike. Tako da, naravno, tu ocenu prepuštamo sekretarijatu u skladu sa uputstvom o posetama lokacijama i naravno nakon kraju krajeva panel o tome donosi odluku. Međutim, ukoliko je moguće da se organizuje poseta lokaciji, panel bi mogao da ima bolji uvid u dokaze koje tužilaštvo u međuvremenu predoči tokom suđenja. Puno hvala, predsedavajući, sudija. Pre nego što dam reč zastupniku žrtava, želim da kažem da se vi pozivate na konkretnu sudsku praksu. Zašto je ovaj slučaj poseban da bi trebalo da idemo na lokaciju, gospodin Loz? Neću iznositi nikakva izjašnjenja zato što nema ničega posebnog u ovom predmetu zbog koga bi bilo neophodno da se organizuje takva poseta. Mi smo želeli da vam skrenemo pažnju na komentare drugih sudija u pogledu koristi takve posete i mi smo prikupili mišljenja pojedinca na kog se najviše odražava ovaj predmet i koji će svedočiti u ovom predmetu i mi smo vam izneli njegov stav, a to je da on smatra da bi vam takva poseta svakako bila od koristi i on je svestan toga da možda ima nekih bezbednosnih implikacija za panel i vaše, dakle, kolege.
Dakle, mi smo izneli naš stav u svom podnesku, neću ponavljati, nadam se da sam bio jasan. Hvala. So, the question of... Pitanje panela za odbranu. Nije konkretnije. Ali za nas se postavlja pitanje, možemo li o tome da govorimo na javnoj sednici ili na poluzatvorenoj? Jer bi moje pitanje bilo nešto konkretnije od onoga što ste izneli u svojim izjašnjenjima. Znači, konkretne teme i lokacije za koje mislite da bi bili razjašnjeni zahvaljujući takvoj poseti. Odbrana, ja mogu na javnoj sednici da iznesem što imam časni sud. Mi se u potpunosti slažemo da bi takva poseta bila od koristi i od pomoći za sud. I o tome nema sumnje. Mi smo bili na licu mesta. Zaista imate drugi utisak nego kada samo gledate skice i fotografije. Uopšte nije isto. Mnogo što se ne može zaključiti na osnovu takve posete. U to smo sigurni. Za nas su dve stvari važne. As you know, in the case, there is two... Mesta koje se mogu posetiti, kao što znate, u ovom predmetu postoje dva mesta koje bi mogla biti interesantna. A imat ćemo prilike i da iznesemo neke dodatne komentare u vezi s tim, ukoliko želite. Drugo pitanje jeste pravi trenutak. Mi smatramo da bi najbolje bilo da sačekamo da se završi izvođenje dokaza tužilaštva, a da se zatim obavi ta poseta lokalitetima na terenu pre izvođenja dokaza odbrane. Zato sam želeo da to kažem javno, ali mogu također pokušati da vam odgovorim na dodatna pitanja kojih imate, predsedavajuća. Pa ja bih želela da vaš odgovor bude nešto konkretniji, tako da to možemo i na poluzatvorenoj sednici i na ex parte zasedanju. Naravno, radije bih da to kažete sada, ali na poluzatvorenoj sednici. Ja bih volela da to podelimo sa svim kolegama, ali prepuštam odbrani da odluči odbrana. Mislim da bih mogao da odgovorim na javnom zasedanju. Predsedavajuća, mislim na poluzatvorenoj sednici. Odbrana. Možemo da objasnimo i na javnoj sednici. Predsedavajuća, u redu. Želili bismo da znamo za koje lokalitete mislite da ih je potrebno posetiti, jer su vaši komentari prilično uopšteni, a ja bih želela da čujemo od vas koji su konkretni problemi koji mogu postojati, koje treba da sagledamo. Da li postoje neke alternative kako bi, kako vi kažete, panel što bolje sagledao te lokacije? Dakle, moramo da uzmemo u obzir i takve faktore kao što je ekspeditivnost, kad je reč o posetama ovog tipa, ukoliko je to neophodno, mi to naravno činimo, ali potrebno je uložiti puno napora da bi se sve obezbedilo u logističkom i bezbednostnom smislu. Da i ne pominjamo pitanje financija. Branilac Žilisen. Da, naravno. Pitanje bezbednosti je veoma veliko i značajno, bez svake sumnje. Ali mi smatramo da ukoliko želimo da se dobro razume lanac komandovanja, ko je ko u tom čuvenom gradu Kukešu, onda treba otići u tu bivšu metalsku fabriku, a tužilaštvo tvrdi da je postojalo još jedno mesto, jedna kuća gde se nalazila komanda 128. brigade. I ti ljudi su tamo održavali određene kontakte, tako da ukoliko želite da tačno sagledate kakva je bila situacija kad je reč o
lancu komandovanja, onda je dobro da se vidi i ta kuća, koliko je ona udaljena. To ima puno faktora koje treba uzeti u obzir. You are aware about which cemetery. Također tu je i groblje. Siguran sam da ne moram da vam detaljnije navodim da znate na šta mislim, a smatram da je interesantno videti to koja je razdaljina u pitanju, kakvi su uslovi koji tamo postoje i siguran sam da bi bilo od koristi ukoliko biste sve to lično vidjeli. Predsedavajući, u redu, hvala. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda, ovo smo sada završili. To je rukovođenje postupkom, pod C imamo 7 podtačaka, proći ćemo kroz sve njih. Idemo jednu po jednu, početak suđenja i uvodne reči, dobili smo izjašnjenja strana i zastupnika žrtava o tome. Pod tačke od A do F, neću ih sve pročitati, to je već uključeno u dnevni red. For the panel, it is important. Za nas kao panel važno je sljedeće. Da li ima još nekih dodatnih koraka koje strane i učesnici treba da finaliziraju da bi bili pripremljeni za početak suđenja i iznošenje uvodnih reči? Dakle, to je nešto ograničenija formulacija nego reći da budete spremni za izvođenje dokaza, ali da li su potrebni još neki koraci za sam početak suđenja i iznošenje uvodnih reči. Pre svega ću dati reč odbrani, odnosno tužilaštvu. Ako možete nešto konkretnije nam kažete o pod tački E. Naime, koliko mislite da će vam vremena biti potrebno za uvodnu reč? Ne u smislu sati, ali da li je reč o jednom prepodnevu ili popodnevu ili celom radnom danu, a kad je reč o tački E, tu ima nekoliko pitanja u vezi sa optuženim, da li on ima nameru da daje izjavu koja nije pod zakletvom i ukoliko je tako, da li znate kada ćete to znati? Pre svega da čujemo tužilaštva, izvolite, tužilac. Hvala časni sud, mi nemamo ništa dodatno da izjavimo u odnosu na ono što smo već podneli u pismenom izjašnjenju. Kad je reč o sljedećim koracima za koje ste pitali, moje kolege će kasnije još to prokomentarisati, mi nameravamo da podnesemo podnesak u vezi sa presuđenim činjenicama i nešto o prihvatljivosti dokaza. Mislim da će to biti sljedeći koraci pre početka suđenja, inače ćemo biti spremni kada god bude zakazan datum za početak suđenja. Hvala. Predsjedavajuća, sada zastupnik žrtava ima reč. Zastupnik žrtava. Mi ćemo također biti spremni kad god pretresni panel bude naložio da suđenje počne. Ništa nam ne preostaje da uradimo, osim da obavimo pojedinosti vezano za našu uvodnu reč, ali to ćemo moći da uradimo blagovremeno pre početka suđenja, kad god da ono bude zakazano. Predsedavajuća, hvala. Sada je red na odbrani. Odbrana, hvala pre svega. Zapanjujuće je čuti da je tužilaštvo spremno da započne suđenje, ali da oni nisu okončali obelodanjivanje dokaza. To je zapanjujuće. Oni traže puno stvari i to ima posljedica po odbranu. Ne moram da se vraćam na ono što sam već rekao na početku našeg današnjeg zasedanja, ali nema nikakve sumnje da je to tako. Nas to zapanjuje, jer nema potrebe da se odbrana vezuje
time što se tako kasno obelodanjuju neki materijali, a onda da oni kažu, pa mi smo spremni, a druga strana naravno nije spremna. To zavisi od toga šta ćemo još dobiti. To je prvo. Drugo, mi nameravamo da iznesemo uvodnu reč, a to naravno zavisi od vremena koje će biti potrebno tužilaštvu. Jer čini nam se, ako njima treba 2 sata, a mislim da njima treba gotovo 2 sata, onda imamo neku predstavu o tome šta oni žele da kažu. 2 sata vjerojatno i nama bilo dovoljno. For 2 hours. Ali i moj kolega kao zastupnik žrtava također traži 2 sata. Jer oni nisu strana u postupku. Concern 2 hours is I'm afraid. Ako im je potrebno 2 sata da objasne svoje stavove, bojim se da bi to moglo da izgleda kao da su i oni nekakvi dodatni tužioci. A o tome nema ni govora. Ja sam bio pravni zastupnik žrtava pred Međunarodnim krivičnim sudom u prvom predmetu pred tim sudom. I posle 3 godine suđenja panel mi je odredio 30 minuta da objasnim stavove i strahovanja na samom kraju suđenja. Zato da, tako da, kada sad ovde čujem želju da se dodeli 2 sata na početku suđenja zastupnicima žrtava, mislim da treba biti oprezan u vezi s njim. Ja bih volao da čujem šta moj kolega zastupnik žrtava ima o tome da kaže. To je gotovo više vremena nego što traži tužilaštvo za svoju uvodnu reč. Tako da je to, po mom mišljenju, nešto zaista izuzetno. A treće, da gospodin Šalja želi da iznese izjavu, ja mislim da će to biti možda ne kratka izjava, ali ne previše duga u svakom slučaju. Predsedavajući, dakle, on će dati izjavu koja nije pod zakletvom. To nam sada kažete, je li tako? Odbrana? Da, da, tako je. Predsedavajući, u redu što se tiče odluke o trajanju uvodne reči na pretresnom panelu je o tome da odluči koliko će vremena biti dodeljeno svakoj od strana u postupku, tako da ne bih o tome dalje raspravljala ovde. Želela sam samo da čujem koliko dugačku uvodnu reč je svaka od strana u postupku, uključujući zastupnike žrtava, imala na umu. I ne bih da dalje o tome raspravljamo sada. Odbrana. U redu, svakako, hvala. Predsedavajući, u redu. Mi ćemo izdati nalog blagovremeno u kome ćemo navesti datum početka suđenja. Sada prelazimo na drugu temu, to je upoznavanje svedoka sa procedurom pre svedočenja. Mi smo dobili vaša zapažanja o tome. Ja to neću sada rezimirati. Da. Pretresni panel bi želeo da čuje. Da li o tome imate bilo što da dodate? Tužilaštvo nema ništa da doda. Hvala, časni sude. Predsedavajući, zastupnici žrtava, zastupnici žrtava ni mi. Predsedavajući, odbrana. Odbrana. Samo da kažemo da treba da budemo jasni i definitivno da iznesemo da smo protiv pripremnih razgovora sa svedocima. To je jedino što smo želeli da napomenemo. Hvala. Predsedavajuća, u redu, hvala. Sljedeća tačka je dvostruki status svedoka žrtava. Pitali smo tužilaštvo i zastupnika žrtava da li su razmenili informacije, uključujući i službu za zaštitu svedoka i podršku svedocima, da bi identifikovali koje od žrtava su i svedoci tužilaštva.
čuli smo da je tužilaštvo dobilo od zastupništva žrtava spisak lica koje imaju ovaj dvostruki status. Vidjeli smo da nema prigovora. Pitam se da li imate nešto da dodate. Tužilac, nemamo ništa da dodamo, hvala. Predsjedavajuća, hvala. Zastupnici žrtava, imate li što da dodate? Zastupnici žrtava, pa samo to da možemo i danas obaviti ovo ukoliko pretresni panel odobrava takav postupak, predsjedavajuća. Pa mislim da na kraju današnjeg zasedanja, vjerovatno to neće biti danas, već sutra ćemo izdati neke usmene naloge, možda i neke smernice ili direktive u zavisnosti od potreba, pa ćemo to razjasniti. Zastupnik žrtava u redu, predsjedavajuća. Četvrta tačka dnevnog reda je izvođenje dokaza, uključujući pozivanje svedoka. Od tužilaštva smo tražili da nam iznesu dodatne informacije u vezi s ovom tačkom dnevnog reda, ali zbog prirode ove teme molio bih da pređemo na poluzatvoreno zasedanje.
Your Honours, we're in public session. Sudski službenik, sada smo na javnoj sednici. Predsedavajući sud, ja zahvaljujem gospodine tužioče. Konstatujem da nameravate da predočite iskaze veštaka u pogledu jednog svedoka, zatim da pozovete na veštaka i da se pozovete na izveštaj jednog instituta. Interesuje nas da nam objasnite sledeće. Kojim postupkom nameravate da tražite usvajanje transkripta svedoka iz prethodnog predmeta, ukoliko nameravate da se pozovete na njegov iskaz kao na iskaz veštaka, zašto ta osoba nije navedena na dopunjenom spisku svedoka i pod tri, kojim putem nameravate da tražite usvajanje izveštaja instituta i ove druge osobe i ponavljam, mi konstatujemo da autori tih izveštaja se za sada ne navode na dopunjenom spisku svedoka tužilaštva. I pre nego što vam dam reč, pravilo 149 pravilnika predviđa da se veštaci ne zovu jedino ukoliko se strane slažu u pogledu toga. Ukoliko nema sporazuma između strana, izveštaj ne može biti dosta uvršten u spis, a da veštak nije pozvan da svedoči u sudnici. Imate reč, tužilac. Odgovorit ću na sva vaša pitanja. Najpre, mi predlažemo da se izveštaji veštaka dostave na osnovu pravila 149, zato što nismo dobili prigovor odbrane shodno pravilu, tom istom pravilu stav 2. Mi smo spremni da pozovemo date veštake da svedoče, odnosno svedoke da svedoče u sudnici. Kad je reč o svedoku, samo da vidim koji je to broj. Dakle, svedok 4826, dakle da je, pogled toga da je on veštak i da je njegov iskaz veštaka na osnovu pravila 149, mi razmatramo iskaz tog svedoka u drugom, koji je dat u drugom predmetu, da taj iskaz bude prihvaćen kao sastavni deo ovog njegovog veštačenja. Tako da ćemo tražiti da isti izveštaj bude usvojen pod istim pravilom. Činjenica da je veštak i da veštak za DNK nije na našem spisku svedoka, mi smo spremni da dopunimo spisak ukoliko želite. Mi smo želeli da samo ponudimo njihove izveštaje na usvajanje, a da njih ne uvrstimo na spisak svedoka. Ali ukoliko sud želi da oni budu uvršteni u dopunjeni spisak svedoka, mi smo spremni da podnesemo ispravljenu verziju tog spiska ubrzo. Da li možda nisam odgovorio na neko od vaših pitanja ili sam odgovorio na sva vaša pitanja, predsedavajući sudija? Shvatam da je tužilaštvo spremno da ti svedoci budu dodati kao veštaci na spisak svedoka tužilaštva. Kako biste mogli da se vodite postupkom po pravilu 149, ukoliko panel želi da oni dođu da svedoče u sudnici. Da li sam vas dobro razumela, tužilac? Da. Predsedavajući sudija, dobro, konstatujem da je to stav tužilaštva. Odbrana. Da li želite da odgovorite? Meni odgovara odgovor tužilaštva. Ne znam da li bi imao bilo šta da dodam. Samo jedna stvar, o tim izveštajima ćemo raspravljati i kao što znate, mi tražimo da veštaci pogledaju te izveštaje i zato insistiramo na tome da veštaci dođu da svedoču u sudnici
i pozdravljamo nove informacije koje je tužilac spreman da dostavi u smislu da je spreman da ih pozove da svedoče u sudnici. To je odlično. Predsedavajući sudija, hvala. Da li tužilac želi nešto da doda? Tužilac ne, ništa konkretno. Mi ćemo pozvati svedoke ukoliko panel to želi, ali ostajemo pri stavu da je dovoljno da se izveštaj veštaka samo usvoje u spis. Dokaz o smrti koji će tužilaštvo dostaviti je jedan od elemenata koje panel treba da uzme u razmatranje, ali bit će i drugih direktnih dokaza o toj žrtvi u ovom predmetu i drugih dokaza koji se neće pozivati na izveštaj veštaka. Predsedavajući, hvala. Da se vratimo na pitanje drugih svedoka. I od zastupnika žrtava je traženo da se izjasni o dokazima koji će iznositi. I pored onoga što ste naveli u svom podnesku zastupniče žrtava, panel ima sljedeće pitanje za vas. Imajte na umu da smo na javnoj sednici, te vas molim da nam kažete da li je potrebno da pređemo na polu za otvorenu sednicu kako biste dali detaljniji odgovor na bilo koji od ovih pitanja. Pod jedan, da li možete da nam kažete da li očekujete da ćete pozvati neke svedoke da svedoče, to je prvo pitanje. Zatim, možete li nam reći za koje potrebe želite da se pozove klinički psiholog koji je specijalista za traume? Imamo uopštenu predstavu zašto, ali bismo želeli da budete konkretni. Zatim, da li zastupnik žrtava namerava da predoči druge izveštaje veštaka kad je reč o šteti koju su navodno pretrpele žrtve koje učestvuju u postupku i nešto što nije toliko u vezi sa dokazima, ali tiče se jedne druge teme koja je povezana sa postupkom, da li zastupnik žrtava namerava da podnese zahtev za reparaciju, uključujući kompenzaciju koji panel treba da razmotri u slučaju donošenja osuđujuće presude. I kasnije ćemo govoriti i o pitanju prosljeđivanja tog predmeta, dakle predmeta pred kosovske sudove i ukoliko to bude, dakle mislim na postupak o reparaciji i eventualno da li bi se vodio neki krivični postupak. Dakle, to su pitanja koje imam za vas, zastupnik žrtava. Odgovorit ću na njih. Znači, najpre, da li nameravamo da pozovemo svedoke? U stavu 17 smo naveli nešto što nismo namerali da budemo nejasni, ali panel će saslušati iskaz brojnih svedoka koji bi bili relevantni za nas. I to su svedoci tužilaštva. Smatramo da je vrlo malo verovatno da bismo mi zvali druge svedoke, lajke, da ih tako nazovem, dakle ne veštake, nakon što tužilaštvo završi sa izvođenjem dokaza. Mi želimo možda da pozovemo jednu ili dve žrtve da iznesu svoje stanovište, ali to naravno potpada pod drugu kategoriju. Kad je reč o psihologu kliničaru, mislimo na čoveka koji je svedočio pred drugim postupcima, pred međunarodnim sudovima u pogledu pretrpljene štete. I nas interesuje njegov iskaz u pogledu jednog pojedinca, predsedavajući sudija. To je informacija koja me interesovala. Da li je, znači, on povezan za jednu od, vezan za jednu od žrtava? Zastupnik, da, odnosi se na jednog pojedinca. Ne bih sada navodio kog.
predsjedavajući sudija, hvala vam na toj informaciji zastupnih žrtava. Kad je reč o drugim veštacima, pored psihologa, odgovor je ne. Da li ćemo podneti zahtjev za reparaciju, uključujući kompenzaciju? Odgovor je da. Mi smo, naravno, pratili postupak u predmetu broj 5 i pitali smo se da li bi trebalo da se u ovom postupku pokrene tema i reparacija. I smatrali smo da će panel navesti neke smernice u pogledu toga kako će se razmatrati pitanje reparacija. Ali to je svakako velika tema o kojoj se nadam da ću imati prilike kasnije tokom suđenja, o kojoj ću imati priliku da govorim. Predsjedavajući sudija, hvala zastupniče žrtava na odgovorima. Da li bi odbrana žela da prokomentariše nešto od ovoga? Gospodin Awini, da, hvala časni sude. Kad je reč o temi pozivanja svedoka, jedina opaska koju bih mogao da iznesem je da treba da razmotrite dvostruki status i obelodanjivanje identiteta žrtava odbrani. Kao što je kolega rekao, važno nam je da shvatimo kakve informacije će se dobijati od tih svedoka i ne bismo želi da imamo dvostruko izvođenje dokaza. A pitanje koje je pokrenuo, koje se tiče žrtava koje učestvuju u postupku, to je pitanje koje se razmatra u jednom od podnesaka. Ali budući da smo na javnoj sednici, ne bih mogao da ulazim u pojedinosti. To je jedan podnesak koji smo juče podneli. I reč je o identitetu žrtava koji nije otkriven odbrani. Kad je reč o veštacima i psihologu, kliničaru, mi ćemo sačekati da vidimo zahtev i onda ćemo imati više informacije kako bismo mogli da vam kažemo koji će biti naš stav. Ovo se tiče pitanja štete, potencijalnih reparacija i okvira koji ćete vi usvojiti, da li ćete se držati prakse na MKS-u ili prakse sa STL-a. I vaši zaključci u pogledu potencijalne nanete štete bi mogli onda kasnije da se koriste pred domaćim sudovima. Jer krivični postupak protiv gospodina Šalje ima prioritet. Mi smo otvoreni za razmatranje svih relevantnih faktora, ali potrebno je da se vodimo načelom da bilo kakva izjašnjenja zastupnika žrtava ne bi trebalo da imaju bilo kakav veći uticaj i predstavljaju teret za vođenje ovog postupka. Hvala, predsjedavajući sudija. Hvala. Kad je reč o pitanju panela u pogledu izveštaja veštaka, kad je reč o šteti koje su pretrpele žrtve koje učestvuju u postupku, da li smo... Želeo bih da iznesem jednu opasku. Ja nisam rekla da, nisam pomenula taj izveštaj u kontekstu postupka reparacija, zato što još uvijek treba da donesemo odluku kako ćemo se tim pitanjem baviti i želim da čujem koji je vaš stav s tim u vezi, već u predmetu 05 je to bilo predočeno za potrebe krivičnog postupka kako bi se utvrdilo da li je naneta šteta koja je povezana sa optužbama koje su navedene u optužnici u tom predmetu. Tako da je to nije nešto što se tiče samo reparacija.
već je to bitno i za potrebe krivičnog postupka. I zato sam u ovom okviru postavila to pitanje zastupniku žrtava, ali slažem se sa vama da to može biti naravno relevantno i za mogući postupak o reparacijama. And therefore that question... Zato smo to pitanje prvo postavili pre pitanja da li će biti tražene reparacije. Samo da razjasnimo. Obim je, dakle, dvostruk i to je nešto što sam želao da istaknem. Da li zastupnici žrtava nešto žele da dodaju ili imate neku reakciju u odnosu na komentare odbrane? Zastupnici žrtava ne, hvala, predsjedavajuća. U redu, dobro. To smo primili k znanju. Što se tiče odbrane, od vas smo zatražili da iznesete konkretnije informacije o izvođenju dokaza odbrane. Vi ćete ih izvoditi, zar ne? Ali želela bih da čujem nešto više. Međutim, odlučili smo da ćemo se time baviti na ex parte zasedanju. Tako da onda ostajemo na tome za sada. Onda prelazimo na petu tačku dnevnog reda. To je redosled pojavljivanja i pitanja povezana sa ispitivanjem svedoka. Dobro. Moje pitanje bilo je da li je spisak svedoka konačan, kao i modalitet svedočenja svedoka. To je pitanje za tužilaštvo, ali bih rekla da je deo odgovora već dobijen od vas. Ja sam razumela da spisak jeste konačan, ali da u stvari zavisi od sudskih veštaka da li je to konačni spisak ili ne. Ali prepuštam vama reč, gospodine tužioče. Tužioče, časni sude, dobro ste shvatili. Treba da iznesemo nešto dodatno. Mi smo predložili da ispitamo svedoke uživo. Međutim, s obzirom na naše nedavne kontakte, možda će biti moguće da će tužilaštvo tražiti da jedan ili više svedoka svedoče putem videokonferencijske veze u skladu s pravilima. I ja sam želeo da vam ukažem na to. Mi još uvijek procenjujemo potrebu za time i bit ćemo spremni da vam damo konačan odgovor u vezi s tim vrlo brzo, u skoroj budućnosti. Predsjedavajuća, u redu, hvala. Još jedno pitanje, možete li da nam potvrdite da li je redosled svedoka sa spiska svedoka redosled kojim nam tužilaštvo namjera da pozivate svedoke, tužilac? Pa u onoj meri, ukoliko je to moguće reći u ovom trenutku, ja to potvrđujem. Mi, kao što smo nagovestili, moramo reći da uvek postoji mogućnost da su neophodne neke modifikacije, predsjedavajuća. Da, dobro je što ste to pomenuli, jer naravno podrazumeva se da je tako nešto uvek moguće, ali ukoliko možemo to sagledati u svetlu naloga panela, to nam pomaže oko planiranja. Imate li nešto da dodate? Tužilac, ne. Predsjedavajuća, u redu. Da li zastupnici žrtva imaju nešto u vezi sa tačkom 5 dnevnog reda, nešto dodatno? Zastupnici žrtva nemamo ništa da dodamo. Časni sude, hvala. Predsjedavajuća, u redu, vrlo dobro. Yes. Yeah, for the defense, I will ask you to... Onda ću zamoliti odbranu da nam još nešto dodatno iznese u vezi sa ovom tačkom, ako imate nešto. Ali verovatno je rano govoriti o redosledu svedoka. Da li sam to dobro shvatila ili je redosled kojim ste naveli svedoke na provizornom spisku, taj redosled kojim nameravate da ih pozivate? Odbrana, hvala, časni sude. Dobro ste razumeli da je za nas još uvijek prerano da to kažemo. Naša namera je da vam podnesemo taj spisak
i sa njega će se vidjeti i redosled svedoka, ali još smo daleko od tog trenutka. Međutim, tokom vremena ćemo imati sve više informacija. Možda nešto da iznesemo u vezi sa modalitetom svedočenja. Mi se... kategorički protivimo jednom od modaliteta po pravilu 154. Dakle, protivimo se takvom načinu izvođenja dokaza preko svedoka. I time se vraćamo na temu, pritom moramo voditi računa o javnoj prirodi zasedanja. To se, dakle, vraća na opšti prigovor koji je gospodin Žili Sen iznosio od početka današnjeg zasedanja. Mi ćemo to izneti i u pismenoj formi, ali mi smatramo da je ovo preliminarno važno pitanje koje moramo raspraviti i o kome mora biti doneta odluka pre nego što započne suđenje, kako bismo znali koji je osnov po kome se dalje krećemo, jer to ima velikog uticaja na pripremu odbrane. Povlačenje svedoka, promjena modaliteta svedočenja određenih svedoka veoma utiče na postupke odbrane tokom posljednjih više nedelja pa i mjeseci u toku pripreme za izlaganje odbrane. Ukoliko želite da navedemo više pojedinosti, možemo ih navesti u poluzatvorenoj sednici časni sude, ali opšta poenta je da se moraju sagledati konkretne okolnosti u vezi sa svakim pojedinačnim svedokom da bi se utvrdilo šta je u interesu pravde, koji modalitet saslušavanja tog svedoka u poređenju sa predmetom u celini, kao i uzimajući u obzir raspoloživost dokaza u vezi sa određenim temama. Predsedavajuća, pa gospodine Branjoče, da biste bili konkretniji, mada ja razumem vašu opštu poentu, ali možemo da pređemo na poluzatvorenu sednicu, pa ćete nam ukratko izneti svoje zapažanja. Ali bolje bi bilo da sada ne ulazimo u pojedinosti, jer ovo nije pravi trenutak. Mene interesuje, međutim, da čujem vaše zapažanja u vezi sa modalitetom svedočenja svedoka, ali da ne budemo ni previše konkretni, jer uvijek nismo dovoljno odmakli u postupku. Zato ću zamoliti da sad pređemo na poluzatvorenu sednicu, pa da nam iznesete ukratko osnovna zapažanja u vezi s ovim pitanjem.
sudski službenik, sada smo na javnoj sednici, časni sude, predsedavajući sudija, hvala. Tačka 6. Iskazi koji nisu u usmenom obliku. Panel konstatuje nameru tužilaštva da se usprotivi dopuštenosti tri predmeta ukoliko odbrana traži da oni budu dostavljeni prema pravilu 138. Takođe konstatujem da nismo dobili podnesak tužilaštva u pogledu pitanja imajući u vidu predmet 05 dopuštenosti neusmenih iskaza i da li želim da čujemo vaš stav u pogledu toga i konstatujemo da se zastupnik žrtava ne protivi usvajanju takvih neusmenih dokaza, a konstatujemo da će se odbrana usprotiviti dopuštenosti takvih neusmenih dokaza koji je obelodani tužilaštvo na osnovu pravila 102 pravilnika i upućeni smo na ranije podneske odbrane s tim u vezi. I takođe konstatujemo da je odbrana iznala da se protivi sistemu koji je predložen za odluku o usvajanju i dopuštenosti takvih dokaza u predmetu 05. Dakle, konstatovali smo vaše stavove. Daću reč svim stranama. Najpre tužilaštvo, hvala. I izvinjavamo se što smo prevideli da iznesemo naš stav u pogledu pitanja trenutka u postupku kada treba da se donese odluka o takvim dokazima. Tužilaštvo smatra da dopuštenost usmenih dokaza je nešto čemu treba doneti odluku kada se bude tokom samog suđenja i tužilaštvo se poziva na praksu koja je usvojena u predmetu 05. Kad je reč o prigovoru na dopuštenost neusmenih dokaza, mi nemamo ništa da dodamo onome što smo već naveli u svom podnesku. Hvala, predsedavajući sudija, hvala. Da li odbrani treba vremena da se posavetujete među sobom, jer mi smeta kada stalno čujem da se domuđavate među sobom. Da li zastupnik žrtava želi nešto da kaže? Zastupnik žrtava, nemam ništa da dodam, hvala. Predsedavajući sudija, da li odbrana ima dodatne opaske pored onih koje ste već naveli u svom podnesku, gospodine Auini? Ne, časni sude, mi smatramo da se tokom suđenja u toku treba da se donose odluke o dopuštenosti konkretnih dokaza. Predsedavajući sudija, hvala. Tačka 7, a to je formalno usvajanje presuđenih činjenica na osnovu pravila 157 stav 2 pravilnika. Panel konstatuje stav strana iz njihovih podnesaka, da li tužilaštvo ili odbrana ima neki dodatni argument da iznese, ukoliko ne, onda ćemo preći na sljedeću tačku dnevnog reda. Tužilaštvo nemamo ništa da dodamo, predsedavajući sudija, zahvaljujem. Odbrana, da li imate nešto da dodate? Odbrana, ne, nemamo ništa. Predsedavajući sudija, hvala. To su bila pitanja koja su bila navedena u odluci o održavanju pripremne konferencije za suđenje, a žela bih da pokrenem još jedno pitanje sa zastupnikom žrtava i odbranom, a to je sledeće pitanje. U predmetu 05 panel je odlučio da postupak o reparacijama se paralelno vodi sa krivičnim postupkom. Panel je takođe odlučio da u slučaju izricanja osuđujuće presude panel neće uputiti žrtve
da pokrenu građanski postupak pred kosovskim sudovima na osnovu člana 22 stav 9 zakona i pravila 167 pravilnika, ali u slučaju osuđujuće presude će izdati nalog o reparacijama na osnovu člana 22 stav 8 i 44 stav 6 zakona. I relevantni podnesak je 310 iz predmeta 05 koji je redigovan. Mi nameravamo da i u ovom predmetu zauzimo isti stav, ali bismo želi da čujemo mišljenje odbrane i zastupnika žrtava s tim u vezi. Zastupniče žrtava, da li želite da sad u ovom trenutku iznesete svoje komentare ili biste radije izneli pismenim putem se izjasnili, isto važi za odbranu? Zastupnik žrtva, mi bismo radije to učinili pismenim putem. Predsedavajući sudija, hvala. Isto pitanje za vas, gospodine Branioče, da li želite da sad iznesete svoje stave ili to želite da uradite pismenim putem kao i kolega gospodin Žilisen? Ja se u potpunosti slažem sa mojim kolegom. Puno hvala, predsedavajući sudija. Dobro. I zastupnik žrtava je pokrenuo još jedno pitanje koje treba sad da rasmotrimo. Vi, zastupniče žrtava, tražite da panel razmotri da li je primereno da vi budete pozvani na bilo koji deo ex parte zatvorenih sednica sa tužilaštvom, službom za svedoke i sekretarijatom, ukoliko ti razgovori se tiču dvostrukog statusa svedoka. Nakon što smo razmotrili izjašnjenja, panel smatra da priroda tih diskusija je takva da nije potrebno da zastupnik žrtava bude prisutan na bilo kom delu ex parte sednica. To je naš zastupnik žrtava. Hvala. Predsedavajući sudija, sada ću zamoliti strane i zastupnika žrtava da li žele da pokrenu još neko pitanje sa panelom. Tužilac, samo ukratko, želeo bih da se vratim i da dam odgovor panelu koji nisam dao ranije danas u pogledu obelodanjivanja i u vezi sa nekim opaskama koje je iznala odbrana. Predsedavajući sudija, da, daćemo vam reč, ali imamo još jedno nerešeno pitanje. Vidim koliko je sati. Sutra ćemo doneti usmene naloge, a ono o čemu smo govorili na polu zatvorene sednici, znajte da o tome možemo i sutra prepodne govoriti, tako da raspravu o tome možemo odložiti do sutra. Tužilac, da li želite da sada o tome govorim, predsedavajući sudija? Da, imaćete reč, ali sam samo želela da kažem da bismo želeli da sve bude rečeno sada. Tužilac, ja ću ovo izneti na javnoj sednici, nema potrebe da idemo na polu zatvorenu sednicu. Na stranici 17, u redovima 19 i 21 današnjeg transkripta, odbrana je rekla da je tražila informacije od nas, da smo mi rekli da ih nemamo, a onda su oni kasnije u petak dobili te informacije. Ti ovdje su govorili o obelodanjenom materijalu od, dakle, petka 14. oktobra. I kasnije na stranici 19 transkripta je također dalje bilo reči o tome. Odbrana je greškom povezala dve različite stvari, dva različita zahteva. Možda je zvučalo kao da mi nemamo, da smo izjavili da nemamo neki oslobađajući materijal, a onda smo ga ipak kasnije dostavili. 24. avgusta ove godine odbrana je pitala da li imamo krivični dosije koji se odnosi na svedoka o kom smo govorili na polu zatvorene sednice. Mi smo rekli da ćemo pogledati što imamo u bazi podataka i ako nešto pronađemo da ćemo to obelodaniti. Zatim 6. oktobra odbrana je pitala kako se odvija naš pregled i mi smo rekli da smo završili sa pregledom i da ćemo obelodaniti te dokumente ubrzo i to smo uradili 14. oktobra.
Jedan drugi zahtev nam je odbrana uputila e-mailom 22. septembra i tražila je ime zemlje u kojoj boravi taj svedok. I mi smo s pravom rekli da nismo u mogućnosti da im damo tu informaciju, zato što to ne radimo bez odobrenja svedoka, a to je nešto što se tiče i zaštitnih mera koje su izrečene na drugim sudovima i dakle nije nam bilo jasno da li tu informaciju možemo ili ne da damo. Tako da sam rekao da ne možemo da kažemo u kojoj zemlji boravi taj svedok. Informacije o oslobađajućoj prirode pak su obelodanjene odbrani nakon što smo završili naš pregled. Predsedavajući sudija nije uključio mikrofon. Defense counsel, are you in a... Da li odbrana želi da odgovori? Certainly, Your Honor. Gospodine Wini, svakako, izvinjavam se zbog naše greške. Oni su rekli da nisu u mogućnosti, a ne da nemaju dokument. Dakle, mi smo tu informaciju tražili i na neformalnom sastanku sa tužilaštvom. Naš je izjašnjenje se odnosilo na uticaj primanja takvih informacija na vođenje naše istrage. Mi ne kažemo da je tužilac imao neko neprimereno postupanje. Žao nam je ukoliko su to tako razumeli. Mi smo naveli primjer informacije jednog dokumenta i kako se to odrazilo, dakle, taj jedan dokument, kako se on odrazio na naše resurse i vreme. Predsedavajući sudija, ja sam tako razumela vaše izjašnjenje. Hvala. Nema drugih izjašnjenja od strane tužilaštva. Hvala. Zastupnik žrtava. Jedno pitanje. Nešto što se danas pokrenulo. Ne kažem da to mora nužno da se reši danas, ali bi bilo od koristi da o tome govorimo u nekom trenutku. A tiče se nečega što je branilac iznao kada je govorio o mom zahtevu za vreme koje mi je potrebno za uvodnu reč. Ja sam rekao da mi neće biti potrebno više od 2 sata. Ne mogu da kažem koliko će mi biti potrebno, ali sam rekao koliko će mi maksimalno vremena biti potrebno. A gospodin Žilisen je rekao da mu ne odgovara da zastupnik žrtava toliko vremena uzme za uvodnu reč i možda bi trebalo da pokrenem pitanje sadržaja moje uvodne reči. Bilo bi od koristi da to kažem sada i da se to reši pre nego što održim uvodnu reč, kako gospodin Žilisen ne bi još više bio uzrujan zbog toga. Možda bi trebalo da razmotrimo ovo pitanje sa obzirom na odluku o proceduralnim pravima žrtava koju je ovaj panel doneo u predmetu 05. To je F00152. I trebalo bi da pogledamo tu odluku i da sutra se vratimo na ovo pitanje. Ja to kažem zato što je to važno u kontekstu ovog predmeta. Ja nameravam da se obratim panelu da u uvodnoj reči i da govorim o stvarima koje se odnose na vinost ili nevinost. I ja ću to raditi zato što za to postoje valjani razlozi, a i zato što je o tome doneta odluka u predmetu 05. Ja ne kažem da to treba sada da razmotrimo, ali bi trebalo da to pitanje bude razmotreno i rešeno pre uvodne reči. Predstavljajući sudija, hvala zastupniče žrtava. Panel će blagovremeno doneti odluku o pravima žrtava koji učestvuju u postupku i mi ćemo jasno navesti šta smatramo da su teme o kojima možete govoriti i tokom uvodnog izlaganja. Ja
ne nameravam da o tome imamo diskusiju. Naše smernice će biti jasne i onda ću prepustiti zastupniku žrtava da se pridržava instrukcija panela. A mi ćemo i doneti blagovremeno. Ne očekujem da će biti neki problem, ali možete kasnije uvijek pokrenuti to pitanje u sudnici. Naše smernice će biti jasne, mislim da nema potrebe da govorimo o sadržaju uvodne reči u sudnici. Ali možda bi trebalo da, možda hoćete kažete da treba da budemo još jasni nego što smo bili u odluci koju smo doneli u drugom predmetu zastupnih žrtava. Ja sam želeo da budem transparentan u pogledu toga što nameravam da radim. Naravno, ukoliko mi panel izrekne uputstva koja nisu, koje se ne slažu s mojim planovima, ja ću onda prilagoditi svoje planove. Ali ja sam pročitao odluku koja je doneta u predmetu 05 i video sam kako je tamošnji zastupnik žrtava tražio da mu se da održi uvodnu i završnu reč u predmetu 05, ali ja sam želeo da unapred obavestim onome što smatram da je primereni obim tema kojima ću se baviti uvodnoj reči. Predsedavajući sudija, hvala. Da li bi odbrana na ovom trenutku žela pokrenuti neko pitanje? Odbrana, s obzirom na vaše objašnjenje, u stvari nemam ništa da dodam. Hvala lepo. Predsedavajuća, strane u postupku i zastupnik žrtava mogu i pismeno navesti pretresnom veću da li smatraju da su pre početka suđenja u budućnosti potrebne i dodatne konferencije za pripremu suđenja. Možete uvek podneti takvu vrstu zahteva. Po rasporedu nam je danas zakazano da nastavimo da radimo do 12:30. Izneću vam šta nameravamo da radimo sutra. Sutra ćemo se vratiti na deo onoga o čemu nismo mogli da raspravimo danas. Pošto je to bilo na poluzatvorenoj sednici, onda neću pomenuti konkretni sadržaj, ali svi znamo o čemu je reč. Panel će dati neke usmene naloge. Također ćemo vam dati pregled nekih važnih odluka koje mislimo da ćemo doneti u skoroj budućnosti. I ukoliko se još neko pitanje javi danas popodne, onda ćemo ga dodatno raspraviti sutra, jer važno je da sada pretresemo sve o čemu treba da raspravimo tokom ovih nekoliko dana. U redu. Zahvaljujem stranama u postupku i zastupniku žrtava, kao i predstavniku sekretarijata koji je tu sa nama, da nije dobio reč skoro uopšte. Zahvaljujem prevodiocima na prevodu, kao i zapisničaru, audiovizualnim tehničarima i predstavnicima bezbednosti na njihovoj pomoći. Sada prekidamo sa radom, molim ustanite.